870 učenika trenutno pohađa nastavu u ekonomskoj i u tehničkoj školi. Deci to nimalo ne smeta, malo smeta roditeljima, naravno, zbog toga što radimo trenutno samo u drugoj smeni. Smatram da i roditelji i svi ostali sugrađani treba da imaju razumevanja za ovo što se dešava u našoj školi, jer se to događa posle mnogo vremena i dobit ćemo nešto što ste i sami rekli, jednu od najlepših škola u Srbiji.